mire un sonco, eh? Fai io. Voglio la snascia. Ta třetí láska už nevím. Pavo, tu ti zase A víc, a víc. Vaši lepo, pala. Já nechci. Já nechci. Divan predsjednik opštine, radi svoj posao, vredan. Jeste. Tako da jeste. Tako je. Jeste. Evana Lazarina sam upoznao prije 6 mjeseci. Radio je u tome selu do sada šta je urađeno. Radova 30-20 i radimo dan danas puno. I nastavići. Rezultati papirološki ne treba da se gledaju samo na gledaju. Možemo da pokažemo kako izgleda. To je najvažnije da ljudi vide. Spremni smo svakog momenta da neko vidi. Zaista radimo da vidi šta se gleda. Ideološki možemo. Tako, te građani. Ali koga interesuje, nije video, da kažem, da se ne radi, radi se s ovim i dođe prema.